Drugi krug ispita u našoj školi zakazani su 27. sada avgusta, ujutru u 10 časova. Instrumenti koje trebamo još da popunimo, odnosno koji su na raspolaganju, da kažem, su flauta, klarinet, saksofon, harmonika, ima još možda 5 mesta za klavir i jedno mesto za gitaru. To je što se tiče naše škole u Palanci. U Lapovu imamo slobodnih mesta za harmoniku, Svilajnac, Plana su popunjeni, u Petrovcu može da se primi još po jedno dete, to ide preko norme, ali mi uvek primimo malo više za svaki slučaj i da ne vraćamo decu, a i desi se da se neko dete možda ispiše ako nije shvatilo kakav je sistem rada i onda uvek imamo preko norme da bismo bili sigurni za celu školsku godinu. Možemo da primimo 10 učenika na flauti, još 5 učenika na klarinetu, odnosno saksofonu, to drži jedan nastavnik i kao što sam rekla, jedan je gitara i 3 učenika na harmonici, 5 učenika na klaviru. Ostalo je popunjeno. Imamo pripreme do 27. svakog dana, to je ova 3 dana još, od 9 do 11, mada ako neko i ne može u to vreme, može da nam se javi i da zatraži neki drugi termin. Tu pripremimo decu da im ne bude strano kad dođu na prijemni. Za oni koji ne dolaze, potrebna je jedna pesmica koju najbolje znaju da otpevaju, ne mora da bude ništa posebno teška, čak šta više, da bude u skladu sa mogućnostima. Ostalo mi ovde proveravamo po jedan ton i po više tonova na klaviru odsviramo ili otpevamo, a deca to ponove svojim glasom i odredimo da li imaju ritma tapšanjem ili lupanjem po stolu u određenom ritmu, a oni taj ritam trebalo bi da ponove. U Srbiji su na snazi sve epidemiološke mere kada je u pitanju i nova školska godina. Da li je ista takva situacija i u muzičkoj školi? Ista situacija i u muzičkoj, s tim što je nama olakšano po pitanju individualne nastave. Tu dete dolazi jedno dete i jedan je nastavnik, tako da nemamo deljenje grupa. Grupe se dele na nas i solfeđa, mi ćemo moći da primimo 6, eventualno 7 učenika najviše kod nas u našoj najvećoj prostoriji za solfeđo, znači sve preko toga mora da se deli, a ovaj hor će biti u još više grupa i pravit ćemo umesto orkestra kamerne sastave do 3-4 člana baš zbog ove situacije.